potpuno kao, kao neka serija, da, sitcom. Šta kažete? Kakav zaplet, Miljana Bebica i Zola? Pa ovo, ja mislim da... Mislim da se Miljana više bori između razuma i srca. Kako što volim te borbe. Da. Nekako, mislim, voli Zolu, ali uz Bebicu bi imala neku budućnost bolju. Aha, da, da, on je ispravan, nije kao Zola, mislim, u onim nekim porocima o kojima su oni pričali. A ne znam, ni zbog Marije, ja mislim. A, i zbog Marije. Zbog Marije, malo Marija bi je obesila, 100%. Biljana, šta kažete vi, da slušamo razum ili srce? Nekada bismo mi poslušali srce, ali se onda srce možda nekada uplaši i... Pa onda trudimo se da razmišljamo mozgom i onda tako po celu noć. Da, pa ne znam, ne znam. Da, ovde stvarno, ja mislim da Miljana još uvek voli. Voli Zolu, ali ne znam, mislim da mu čak malo i prkosi sa Bebicom. Ne mislim da ima ovaj... Jel više Zola i Bebice idu nekako mozgom? Muškarci uglavnom idu tako mozgom, da... Hajde da čujemo što će Miljana da kaže. Ja jedva čekam da čujem kakva je ova nedlja bila za nju. Svašta je prošlo. U nekim momentima noga više bolela. Nije. Tako da, za sve one koji gledaju, ako vas nešto boli, poslušajte Miljanu Kulić.